boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z. Da se nabavimo ljudi, 104. epizoda poredno. Mi igramo Sivir in the Jungle, tako da sam poprilično spreman da bokinam game na Sivirki. Ljudi, ovo je 104. epizoda, mnogo grmimo u zadnje vreme, mnogo se trudimo. Mnogo mi je žao da dušu u ovom gameu što nisam banao Kha'Zixa. S obzirom da će ono da nas malo usere. Ali. Spreman sam da pokidam game, tako da nadam se da ste spremni vi. Evo ga prošli game kako smo izgrmeli, pokidali na... Bože, slavi mozak, ime heroja, ajde Alexa. Hajde. Na full AD Sionu. Eto, 7 godine kasnije, to vam je weekly challenge. I naravno, ovo su Rune Masteries, tako da, let's fucking go u ovu epizodu da probamo da dobijemo game na Sivir. Let's go! Startujemo dubove, iako možda dubove nije najbolji start, možda mi je bolji Q. Resetova na autotek, isto sranje da sam startao Q ili dubove, verovatno, tako da. Čistimo opet 3 kampa, znate već kako to funkcioniše. Htio sam začuvam Q, čisto da bi ga imao instant ovdje da ga bacim. Ali da, čistimo džunglicu, 3 kampa trebalo bi da možemo da očistimo bez velikih problema. Tako da jedini problem koji imamo jeste da igramo proti Kha'Zixa. Mnogo jednostavan heroj, a mnogo je jak. Mnogo daje i mnogo dosta može da mu usere, ali brate ja se ne brinem s obzirom da znate da je double aim šta kida. Tako da evo ga ljudi, schedule da vam izbacimo ovdje, znate koji epizoda kad izlazi, ovo je tek drugo u ovoj nedelji, ponedeljak večer, neko bi neće. Hvalim se ljudi, ali da. Kidamo jako, ja snimam uveliko mnogo epizoda za redan sam snimio. Što možete da vidite, ono ko uzmi pogleda, brate, moje majice i ostalo skontat će, brate, kad sam koliko epizoda snimao. Čak sam i menio majice, ljudi, da ne bi bilo ono monotono. A dobro, da. Snimamo jako, snimamo puno, ja se trenam u Egiptu, ljudi koji ne znam, zapratite me na Instagramu, @fantime. Vidjet ćete neke fancy šmense slike iz Egipta. Naravno, weekly challenge ću izbacivati svaki put kad neko dobro odigra, pokida na AD Sionu, džungli pošalje, naravno mi ćemo to da re-sharujemo. Ajde sad da krenemo, osjećamo reda prvo jedan speed up da možete vidjeti šta radim i kako čistim, pa ćemo onda da krenemo da dobijemo ovaj game, mada bit će jako teško ovaj game, iskreno. Je on brže od mene? A kako je on brže od mene, brate? Ima 350 moon speed, da vrlo biće ga. Okej. Ne, lagano. Pali smo od Kha'Zixa, šta da se radi, nisam mnogo pričao, iznervirao me malo kako sam umro, brže je bio od mene. On opet im da ide. Kako on je legit uspio da odradi do kraja. Nemoj skačiš. Samo treba čeka. Samo treba čeka, brate, ja da ga povukujem, ne bi mogo nigde dodati. Problem kod Sivir je ljudi što ja ne mogu da gankujem uopšte. Mislim, mogu bi probam bot, ali Kha'Zix... Ne, najveći problem što nisam banovo Kha'Zix, ali dobro, ova Zoe usrela mog Zeda. Da nije mogao više da ga usre. Bot nam dobija. Ali van toga mislim da će mid njihov da bude prejak. Šteta što nisam razmišljao iskreno da banujem Kha'Zix, ali nema veze, vi ćete tako da oporite taj like, one takeujemo sve, kao i uvek idemo ka tom masteru, tako da opalite like, idemo 2 soma lajkova, po svakom jungle i tu zivio, ovo su 2 somiće ovde i moji brčići jaki, da li mogu da probam da bacim neki gang top lane, iskreno. Pazite, ovaj game funkcioniše po principu da ja moram da farmujem, jer ja ne mogu da se vidim sa Kha'Zixom ikada, gang nam nije nešto. Tako da na meni je da uzmem što više i gdje god mogu da uzmem far. I to upravo radimo i uspjeli smo zapravo da ukrademo 3 kampa ovom liku. Što je ono hard insane, iskreno, bit ću full iskren s vama. S obzirom uzeti 3 kampa Kha'Zixu je ozbiljna cifra. Ja mogu da probam da gankujem ovog, ali se plašim da će za dizintro život. Okej, flashlo se. Ne radim damage. Šta ste videli, on ima ovo sranje. Seeker's Armsguard. I ja sam njega izudarao, ljudi.
10 puta, izginuo sam u 30.000, pa. Nice. Uzeli smo kill na ovome, koji nam je bio jako potreban, ali zato je nami u problemu. Nice, shutdown. Ali istrovao ovaj Kha'Zix, ljudi. Ja sam, što najgore, sad ozbiljno jak. Ozbiljno smo jaki jer smo dobili par shutdowna. Brate, ali smo izintovala, braći. I no back. Ok, ovo je super bilo, ljudi. 2-1 smo, uopšte nije loše, kažem. Biće težak game, ali ovo nam je dalo takav head start sad da ne mogu da vam opišem. Idemo na BF, nama je bitan brst sa Q damage-om, Nasus gubi dosta od ovog Jaxa, tako da imamo i win condition Jaxa. Oni će vjerojatno uzeti ovog zmaja, na to ne možemo ništa da utičemo, ne možemo ništa da radimo. I da, što idemo više ka tom high elu, ljudi, i što budemo igrali teže heroja, ja ću morati više da se fokusam i više ću čutati. Ali mislim da vi to kapirate i da razumete, tako da mi nećete ni zameriti. Bitno je da probamo da se popnemo što više, da odigramo što bolje i naravno da dobijemo što više partije, da to smo već rekli, tako da. Ja bih mogao da uradim ovdje Herolda. Ja sam na killing spree-u. Daj mi Kenana, ne, nisam možda Kenana. Šetali ljudi što nigdje nismo bacili Herolda dok su plitovi. Ali iskreno nismo mogli da smo pali od Kha'Zixa. Napet game iskreno, jako napet game, jako težak heroj za pull outovanje. Zato nisam htio da nikako Victory Challenge bude severe. Mislim da niko ne bi igrao i da M što ljudi ne bi igrali. I oni koji bi igrali bi vjerojatno gubili game-u, jer zaista je severe jako teško, ja mislim, za odigrati. Tako da, ja lagano farmujem, bitan je petting, bitno je da counter junglete, to smo lijepo uradili. A mislim da nam dolazi, samo dolazi ovaj. Nadao sam se da ne mogu. Nice, shutdown. Ja sam u okej situaciji. Ne u najboljoj, ali sam u okej situaciji. Ja te svudim mi, Varda. Zadao sam, brate, Kha'Zix je morao da bude banovan ako hoću da igram. Da je bilo koji drugi jungler, znate koliko bi lakše bilo. Ali Kha'Zix još ima Yumi na sebi, brate, još imao sam ovaj Zed. Bukavno ja mislim da Zed namjerno želi da izgubi game. Morat ćemo da ga reportamo nakon gamea. Ali da, brate, 200 creepova, 95 creepova, 7-0, 2-7. Njega je Kha'Zix ubio jednom solo, on je umro 6 puta od Zoe. Nešto, ljudi, mi ne možemo mnogo da uradimo u ovom gameu. Samo ćemo da se farmujemo i da pravamo da se pomolimo da ću kasnije moći nešto da uradimo u fightima. Ja. Molim? Čekaj, ja sam bacio E! Aha! Zoe, znači ja ne mogu! Ako ja bacim E na njeno E, ja ne skinem cijelu magiju, nego skinem samo damage koji primam. Koji bullshit, Riot Games? Koji bullshit? Znači ja trebam da bacim E na drugi deo E-a. Koji bullshit? Ujavate, zove damage. Nadam sam predi svoje. Ništa, ljudi. Još jedan luz u Jungle i Tuziju, barem ćemo reportovati Zeda. Nadam se da će kao i ona Caitlyn biti banovan. S obzirom da je hard flame-ovo, hard int-ovo i izgubio game. Tako da što da se radi, van take-ovamo svaku epizodu u Jungle i Tuziju. Ovo je bila 104. epizoda, ako se ne varam. U Sivir, u džungli, može da se odigra iskreno, ali smo imali jako, jako loše saigrače. Niko nije zaslužio ni honorovo, minus 12, MMR nam je klimav. Ne mi žal, mislim, možemo pogledamo, ovaj game je svakako bio sranji. Moram da zapamtim svaki put kad igram AD carry, negdje stavim sebi note.
u džungli da banujemo Kazakhstan. Kazakhstan skantero na svakom AD carry-u hard. Tako da, to bi bilo to, ljudi, za ovaj epizod. Ako vam se svidela, opalite taj like, subscribe-ite se Bosna Entertainmera, rubite to zvonce da uvijek znate kad izlaze klipovi. Crazy Oktober, svaki dan 10 sati 20 časova izlaze klipovi. I da, ljudi, to bi bilo to za ovaj epizod. Mi se gledamo već u sljedeću koji izlaze sutra 10 sati. Peace! Se ne zaboravi report negativ. Dan šal vrbol abist. Peace, boys. I always take my toll.